2015. godine Matija Bećković, akademik, je dobio Zlatni ključ grada Smedera, a večeras je bio gost i domaćin na ovoj prelepoj večeri sa svojom molitvom koja je imala pravi ritam molitve i ječala kao zvona sa Cetinja, crkve Svetog Jovana Vladimira iz Bara, Rumije, Visokih Dečana i Gračanice. I Smedereva, naravno. I mene je zaista dojmila ova pesma izuzetno. Uživao sam u njenom ritmu, tako i pisana. Hvala vam na ovoj prelepoj večeri. Hvala lepo. Priliči Smederevu da organizuje ovakve susrete i da održava već pola veka festival koji se tako lepo zove Smederevska pesnička jesen. On je već opevan i lepo je što je i himna ta izabrana, oj devojko Smederevko, otvori mi Smederevo. I ona se zaista otvara, ali ne još uvek dovoljno. Ona je na Dunavu, a Dunav je svetska reka i nekako sve dok dođe do nas, ona je u svetlosti, pod reflektorima i ukrašena ko zna kakvim sve adiđarima, a kako uđe u Srbiju, tako kao da ulazi u opću kožu. I nekako nismo ni svesni kako nas ta reka povezuje sa svetom i kako je to jedno neprocenjivo blago. I evo sad se ona tvrđava na Golubcu nekako obnovila i podigla, ali nema ni jednog broda koji plovi Dunavom, a kad vidite neki velelepni i pravi brod, to je obično strani, a nije naš. A ja se nadam da ćemo mi kao nekad u Smederevo dolaziti brodom, kao što je nekada, recimo, Nikola Tesla došao iz Pešte u Beograd brodom, pa su kralj naš išao u Jagodinu ili u Šabac ili u Novi Sad. A pogotovo sada tako kako smo na neki način tobož ostali bez mora. A sve je to privremeno i nekako nas je ta nevolja priterala da se setimo svojih gradova. I takva jedna divota kao što je Smederevska tvrđava, a i toliki slavni Smederevci, nismo se baš njih svih setili. I vreme bi možda bilo da se setimo i sebe i njih. Govorilo se to, neko je zapisao da je Jerena predata prokletstvu poezije, jer nije zidala hramove, nego je zidala tvrđave. I da su otprilike ovi koji su zidali hramove, zidali za dušu, bolje prošli. A i to je jedna nepravda. A i to je jedna nepravda ako već znamo zbog čega je to bilo. A pogotovo svi ti Brankovići, oni su nekako poneli taj teret svog prezimena i nije moglo da ih odbrani istorija od poezije. A možda bi je bilo vreme da se poezija smiluje.
Nadam se da ćete vi napisati neku pesmu o tome. Znate, verovatno za istorijski podatak da su mošti Svetog Luke, apostola i evanđeliste Svetog Luke, bila 6 godina u Smederevu, u Crkvici i u Tvrđavi. Tako da, to mi je drago. Istorija ima neke čudne putove, kao što vi mnogo bolje znate od nas. To je moja kršna slava, a Luka je zaštitnik pesnika i slikara. I mi imamo svoju slavu i kad god uđete u neki hram, vi tražite svog sveca, svoju slavu i mislite da imate neku protekciju kod njega i da nekako vam je bliži nego ovi ostali. Sveti Luka je zaštitnik grada Smedereva. Eto, tako smo sad zajedno da slavimo tu slavu. Hvala mnogo, vidimo se narednih godina, dobro nam dolazili i služilo vas zdravlje. Hvala još jednom.